Hajde da pričamo o tvojoj novoj pesmi. Izbacila si pesmu sa MC Sajsi i Tijanom, to je Tijarom. Kako je došlo do toga da se toliko fenomenalnih žena spoji i napravi takav projekat? Pa sasvim slučajno, ja nju obožavam. Znači, ono, slušam je od malena i moj najbolji taj prijatelj Andrija Marić, koji je napisao tekst i muziku za Evu. Bio je tad, trebao je da dođe tipa za 2-3 dana u Beograd kod mene. Ja sad radila TLZP. I bila sam kod Mikse Dolar Znaka u studio i kao pošli da jedemo i krenuli smo put Kneza da idemo i prošli smo pored Zapa bara. Kad je tu Sajsi bila ispred i Mikse se njoj javio, ja stala ovako i kao kuku, je li ovo Sajsi? I on meni prilazi, radi, jeste, kaže, to poznam, ja radim, ajte, ali kao samo fino, da ne ispadne da sam sad neki krip i da ne umrem ovdje, da budem kampiran, nego kao, ajde, kao se beri se kače, kreće u dlanovi da mi se znoje. I ništa, prišla sam i rekla sam, čao, ja sam Kaća, drago mi je, ja sam tvoj velik fan. Kao, i tu me Miksa prekinuo jer sam krenula da trukiram. I kaže kao, jao, Kaća je jedna od najboljih vokala na našoj sceni, kao moraš da čuješ kako pjeva, on me ishvalio. Kako kao, to Miksa i ume, vre. Kao majka me ishvalio, kapiraš, mislim da me rođena majka tako ne bi ishvalila. Tako da, i ona je bila kao, jao, cool, predobro, ajde, kao pošalji neki mail, nešto, pošalji neki demo da vidimo gdje smo i što smo, kao, ajde. I bukvalno zvala sam tu noć Andra i rekao, slušaj, znači, znaš što mi se desilo? Znači, nećeš vjerovat. I on tu kao, e, draga, reči. I tu krećem opet tu priču i on kaže, Eva definitivno za Sajsi, mislim da će se dopast, mislim da će se dopast priča i vibe. Ona može da ubaci svoj verse, da napravimo sve to kako treba, da ne bude jednolično jedan tekstopisac, nego prosto timski da radimo. Da. Ja sam rekla, fuck yeah, let's do it. I sjutra dan poslom idemo na klaviru, ja sam pošla do studija bukvalno kratko, svirala na klaviru, otpjevala, poslala joj, poslije 2 sata ja na ručku i meni stiže poruka kao, da, ja želim ovo da radim, kad je slobodno da se vidimo. Meni su se noge prešetile i samo sam bila u fazonu, yeah, okej, okay, ovo se dešava. Ludila. Super. Ispriče se.